Na prvim višestranačkim izborima u Srbiji 1990. je, za razliku od većine zemalja jugoistočne Evrope, pobedila bivša komunistička partija, Socijalistička partija Srbije, ostavivši daleko iza sebe razjedinjene opozicione stranke, od kojih su tada najjače bile Srpski pokret obnove i Demokratska stranka. Socijalisti su dve godine vladali sami, a nakon toga počela je era principijelnih i neprincipijelnih koalicija, ili kako se to tada zvalo, sedenje kod slobe na kanabetu. Političari su preletali iz jedne stranke u drugu i menjali mišljenja i principe kao maramice preko noći, nekad milom, a nekad i pod pritiskom fizičkih metoda, pritvaranja i prebijanja. Setimo se kratkotrajnog Deposa, koalicije Zajedno, DOS-a i ostalih čiji je život bio dužine vinske mušice i koje su se raspadale odmah po okončanju izbora zbog kojih su i osnivane. A osim koristi koju su imale pojedine stranke iz tih koalicija, građani ove zemlje dobili su malo šta osim neispunjenih obećanja i sve dublje ekonomske, moralne, kulturne i svake druge krize koja je kulminirala poslednjih godina. Kakvi su ljudi koji se eksponiraju u tim partijama, čiji interes stavljaju ispred interesa građana koji su ih birali? Kako je moguće zaklinjati se danas u jednu, a sutra u drugu političku opciju? Kakve su to partije koje u svojim redovima štite korumpirane članove? Koliko dugo su naši sugrađani spremni da trpe razočarenja? Stvarno ne pratim politiku, ali definitivno jesam. Mislim, vidi se kako je situacija u društvu, tako da svi su nezadovoljni, tužni. Mislim, uvijek sam bila nezadovoljna političarima. Razočarana jesam, zbog čega? Zato što ništa ne radi kako treba. Sve je pogrešno u stvari. Čist populizam i samo da se ostane na vlasti, ništa drugo. Ne pratim politiku. Nisam razočaran u političare, u političke stranke, već samo u vladajuću stranku. Nisam ni razočaran, nego sam to i očekivao od njih. Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vlisavljeva, vi gledate emisiju Pres Presek. I evo, večeras ćemo u ovoj emisiji govoriti o politici. Moji gosti, ja bih rekla da su ipak obični ljudi. Bave se politikom ili bili su u politici, pa nisu bili u politici, sada su ponovo u politici, ali mislim da imaju nekako drugačije gledanje na sve ovo što se dešava u posljednje vrijeme u našoj državi. Odmah da predstavim goste pored mene, ali ja bih i ovo gosta predstavila kao novosađanina u Australiji. Dakle, gospodin Milan Moga, dobroveče i dobrodošli, od nedavno član Vojvođanske partije. Da. Tako smo vas onda i potpisali. Da. Bilo je prvo da hoćemo li kao novosađeni u Australiji, ali pošto ste se opredelili da se ipak vratite u politiku, a o tome ćemo kasnije, kad predstavi drugog gosta, gospodin Slobodan Jovanović iz pokreta običnih ljudi večeras. Gospodin Jovanović, dobroveče, mi se poznajemo, više puta ste gostovali na ovoj televiziji, čućemo večeras šta ćete vi nama da ispričate o trenutnoj političkoj situaciji u Srbiji. Dobro večer, hvala na pozivu i želio bih ovu priliku da iskoristim da čestitam predstavljajući najveći hrišćanski praznik građanima i građankama koji gledaju novosađanima, pa i vojvođanima i svima onima u Srbiji koji ovaj Uskrs slave po gregorijanskom kalendaru, koji će biti u nedelju, pa... Da, lepo. Pridružujem se također. Naravno, danas je veliki petak se ne čestita, ali naravno svima želimo našim komšijama koji slave Uskrs u nedelju da ga lepo proslave. Naravno, to je najbitnije. Gospodine Moga, evo, vi živite u Australiji, nedavno ste došli ovde u Novi Sad. Kako vi gledate sada na sve ovo što se dešava u Srbiji? Pa vidite ovako, ja sam 27 godina sada već u Australiji i za tih 27 godina sam, što kaže, toliko već tamo domaćen da sam se umeđu vremenu i bavio politikom i to prilično aktivno. To je bilo negde u periodu nakon 1999. 2000. tamo do 2005. Pa kako ja vidim stvari? Mogu vam reći da sam dosta i posmatrao političku scenu. Prvatno dok ste iz Australije. Da, da. I ne samo to, nego politika me uvijek interesovala, nisam se bavio u mlađim danima. Tamo sam bio
prišao Australijanskoj laborističkoj stranci, odnosno oni su me pozvali da pristupim i povodom toga sam i počeo malo da više gledam ovde kako se... Vidite, koje je moje mišljenje? Ja mislim da u suštini u najvećem procentu ovde ni ne postoji politika, u suštini da budem još možda malo i grublji, nema ni p od politike. Dobro. To je po mom ličnom mišljenju u najvećoj meri demagoški populizam u svrhu ličnog koristoljublja, odnosno, ajde da kažemo, oportunizam, jer je politika ovde odavno shvaćena kao industrijska grana gde ljudi nalaze rešenje svoje životne egzistencije. Da, evo da pitamo gospodina Jovanovića. Gospodine Jovanoviću, vi ste bili u nekim strankama, ja neću spomenu ako vi hoćete sami da kažete da, i ja mislim da ste se razočarali, bar iz razgovora sa vama ja sam to zaključila. I sada ste rešili da osnujete vaš pokret. Jeste, bio sam član Srpske napredne stranke od osnivanja do februara meseca 2014. godine, dakle, na zenitu moći, kada je stranka najjača bila, ja sam izašao, nije se tu bilo reč ni o nekom velikom razočarenju lične prirode, nego ono što sam, oni motivi zbog kojih sam ja ušao, u to su prestali da postoje. A to su bili koji motivi, ako možete reći? Konkretno briselski, potpisivanje briselskog sporazuma. Možda sam ja to loše protumačio, ali to je bio jedan od motiva da napustim to i da osnovim ovaj pokret običnih ljudi i da skupim to isto oko sebe grupu istomišljenika koji žele da se bave politikom, žele da se bave životom. Gospodin Moga reče da ljudi doživljavaju politiku, odnosno da on doživljava političare Srbije kao one koji se bave lično koristoljublja. Delimično se tu slažem, ali politika bi trebala da bude to, da svi imaju koristi od toga. Zbog toga i postoje institucije, zbog toga i postoji sistem da olakša običnom čoveku život, da obični ljudi imaju korist od toga. Da li je to kod nas tako? Pa sad, da li možemo da kažemo? Da li svi imamo koristi ili samo pojedinci? Pogledajte novčanike, pogledajte frižidere. I bit će nam jasno, da. Ali to nije situacija danas, 25 godina u Srbiji je tako. Ili u Jugoslaviji pređašnjoj. I situacija se ne popravlja. Uvek se vajkamo sa nekim dobrim starim vremenima, pa od 90. godinama pričamo kao da su bile dobre. Ja se vrlo dobro sjećam, kao i vi. Vi niste živjeli tu, bili ste, kažete, u Australiji. Izuzetno teške godine, i ratne, i sankcije, i beda, i neimaština. Pa su došle 2000. godine, kad su bili ljudi puno entuzijazma, promenilo se nešto, u stvari se nije mnogo toga promenilo. Sistem se nije promenio, nije uspostavljen sistem. Ostalo je sve isto tako do dana danas, a neosporno je sa druge strane da današnja vladajuća nomenklatura u Srbiji ima 50% podrške građana i da svoj legitimitet crpi odatle, i to je ono što se ne može osporiti nikako i ne sme do nekih sledećih izbora. Sad, možda neko misli da može drugačije, da može bolje, ali tu su stvari vrlo proste. Ako starogrčki filozof Aristotel je rekao još pre 4000 godina, ako misliš da vladaju gori od tebi ili da si ti bolji, kaže, prosta je stvar, kandiduj ideju, izađi na izbor i pobedi. Da, upravo sam to i htela da kažem, da evo već kad ste spomenuli ta neka bivša vremena, kao da se ranije, dok sam eto ja bila mlađa, a sad vi ste malo mlađi pa možda se i ne sjećate, se ljudi nisu toliko bavili politikom, nije im politika bila toliko zanimljiva, a opet, ne znam ko je to rekao, ako se ti ne baviš politikom, politika će se baviti tobom, je li tako? Na brutalni mogući način. Da. Međutim, ovdje pitam gospodina Bogu, kako je to u Australiji? Koliko je prosječnom Australijancu zanimljiva politika? I koliko Australijanac zna šta se sve u svakom momentu dešava u državi? Politika je shvaćena u onom najprostijem smislu kao nužno zlo. Australijanci su generalno u priličnoj meri apolitičan narod, ciničan,
ne cene previše politiku, ali su svesni da je ona potrebna da bi država pravilno funkcionisala u njihovu korist. Znači, oni se mire sa tim i relativno su disciplinovani, čak su i primorani određenim zakonskim merama da postoje penali ukoliko ne izađu na izbore, da ili će platiti da ne izlazak ili će izaći, pa onda se ljudi ipak odlučuju da izađu, da iskoriste svoje građansko pravo, ali i obavezu, jel? I na kraju krajeva i njima je u interesu da izaberu onu stranu za koju misle da će im pružiti one solucije koje su njima odgovarajući. Ili bar ono što su obećavali u predizbornoj kampanji. Da li je to i tamo vidite, tako? Vidite, recimo tamo... Da li ispunjavaju obećanja u Australiji? Pa ne znam da vam kažem, generalno da, generalno, mada i tu postoje odstupanja u svakom slučaju, jer uvek svi se vade na budžet, šta zatiču u državnoj kasi, na osnovu toga se dalje vidi sa svim onim njihovim obećanjima, da li će biti ispunjena ili ne. Međutim, tamo je politika se ipak vrti oko nekih zaista životnih pitanja, vitalnog značaja za društvo, za ljude, za funkcionisanje. Znači, čitava ova priča koja se vrti u Srbiji već 20-30 godina je jedan apsurd koji se tamo ne bi nikad desio, nacionalno pitanje ili bilo šta drugo. Tamo se vodi računa da se što manje plati porez, da je uređeno školstvo, zdravstvo, osiguranje, socijalno i tako dalje. I oko toga se partije takmiče. To je u stvari dvopartijski sistem, oni imaju naravno i drugih partija, ali uglavnom dve partije vode i one se smenjuju naizmenično, to je moja partija, laboristička stranka, i druga je liberalna. Tako da, trenutno je na vlasti liberalna stranka. Da, i sad, gospodine Jovanoviću, posle svega ovoga što nam se posle decenije dešavalo, a čuli smo i u anketi, koliko zaista građani Srbije, Vojvodine, Novog Sada mogu da veruju političarima, ili ono kada kažemo, sada kada kažemo politika, političari, onda samo kažemo svi su oni isti. Da li su svi isti? Vi tvrdite da nisu. Odlično, šlagvort, da li ljudi vole reći to, svi su isti, ali ima jedna druga narodna izreka, pet prsti na ruci, pa nisu svi isti. Dobro. Tako, nismo svi isti, zaista nismo svi isti. A osnovna stvar je ta da se svi mogu baviti politikom, da svi mogu, svi trebaju i svi imaju mišljenje, nekoga dobije priliku javno izneti, nekoga ne dobije priliku javno izneti. I mišljenje ko mišljenje je dobra stvar, ali loša je kad je to samo kritika i kad je to samo traženje grešaka i govorenje onoga šta ne valja. To svi znamo. A malo je od njih, odnosno retki su oni koji dobace iz mase pa ponude rešenje. Da. Osnovna stvar je da se ponudi rešenje, da se olakša nama svima, da svi mi živimo bolje. I sad, da li su rješenja, izvinite što prekidam, da li su rješenja ovo o čemu je gospodin Moga govorio da u Australiji to predlažu? Da li bi sada neko ko se pojavi i rekao mi ćemo sada brinuti o zdravstvu, školstvu, socijalnim nekim pitanjima, da li su to rješenja ili smo mi i dalje, vi ste sada spomenuli briselski sporazum, pre je bilo Kosovo kada su bili izbori, pa je glavna tema bila da li ćemo dati Kosovo, nećemo dati Kosovo, da li ćemo sarađivati sa Haškim tribunalom ili nećemo. Nažalost, tema bila... Da li ćemo ići u Evropu ili nećemo, a kao da smo se manje bavili ovim osnovnim stvarima. Znate kako sad... Životom i preživljavanjem. Ako zanemarimo ono što je nezanemarljivo, to je država, to je vlast koja se bavi sa svim tim. Ima masa jedna čitava mobilisana grupacija i stranaka i intelektualaca, pojedinaca koje se bave velikim stvarima. A istovremeno ove stvari koje živo znače, o čemu ste sad govorili, i porezi. I porezi, naravno. I hrana. I voda. I sve drugo o tome. Sad im se niko ne bavi. Znate li zbog čega? Zato što se sad im možeš baviti sad i odmah. Dobro. Uzorati njivu, posijati žitu, pa dođi do hleba. Ali zato je mnogo atraktivnije pričati o svjetskim zaverama, o ovim, ne znam, mi pet ili mi šest, koje službe već zadužene danas za nas, o američkim tajnim službama, o ruskim tajnim službama. Mnogo je atraktivnije pričati, poentirati na Rusiji, na Evropskoj uniji, na Sjedinjenim Američkim Državama, a pustiti ovo da sve teče.
E zato se svi hvate veliki tema jer na to realno ne mogu uticati. A ovo, da li je hleb 35 dinara ili 50, kolika je cena žita, kolika je cena mleka ispod krave kod seljaka, a kolika je u prodavnici kada ja kupujem, pa je razlika 3 puta, sa tim se malo ko bavi. Na taj način, pa da ponudi rješenje da kaže ljudi, ovo ovako ne valja. Sad imamo, pratili ste ovih dana, bila je da li afera ili ne, da su domaće mlekare ugušene, da je uveženo silno mleko u prahu. Što je skandal neviđenih razmera. A istovremeno imamo sela pusta, ja sam rodom sa severa Bačke, nekada je u mom selu svaka kuća imala po 2 krave. Selo je imalo mlekaru, otkupnu stanicu. Postojala subotička mlekara, somborska, novosadska. Danas ničega toga nema. Nema ko da privredi, nema ko da ga proizvede. Kad nema taj ko da ga proizvede, nema nekako, ovaj u gradu ga teže kupuje, odnosno skuplje mu bude. I tu je prekinut krug. E sa tim stvarima se treba baviti. Sa tim stvarima koje život znače, koje tište običnog čovjeka, najkraće, rekao sam, novčanik frižder, to je najbolje merilo. Dalje ne treba. I onda će vaš pokret pre svega da se bavi tim problemima. Apsolutno. Nuditi rješenja za probleme običnih ljudi. Ne samo baviti probleme, jer baviti probleme to znači kritikovati i govoriti da sad neko ne radi kako treba. Ali to je, jer nema blaženije pozicije do pozicije. Uvek si upravo. I sve se zlodi na to na kritiku, na prilogi kako se... Uvek možeš kritikovati i Boga moliti da ne dođeš na vlast. Jer kad dođeš na vlast, onda bi nešto morao i uraditi. Da. I kod nas su vrlo interesantno to, ta vremena kad će biti bolje. Biće nam bolje ono oko izbora. Kad oni odu, a mi dođemo. Eto to. Da. Evo, vi ste se, gospodine Moga, pre nekoliko dana opredelili da se učlanite u Vojvođansku partiju. Zašto? Šta ste vi sad tu prepoznali u Vojvođanskoj partiji? Pa prepoznao sam ideju koja mi odgovara i u koju verujem. A to je naravno Republika Vojvodina u savezu sa Srbijom. To bi osnovni razlog. Da. Status Vojvodine. Status Vojvodine. Vidite, pa sve je to vezano. Pa ne, sve su to vezane stvari, ali prve stvari moraju da se raščiste i onda da se dođe do onog drugog, jer bez ovog prvog ne može i ono drugo rješenje da se načini. Tako da, tu sam prelomio, bio sam se dosta dugo razmišljao, jer ja sam se bio po povratku 2006. jedno kraće vreme, ja sam 6 godina bio ovde između 2006. i 2012. Ja sam pristupio bio partiji Nenada Čanka, Liga socijaldemokrata Vojvodine. Tu sam se isto tako bavio politikom dosta dugi niz godina. Do jedne mere koje sam mogao. Naravno, onda sam stekao i pravo iskustvo, pravi uvid u sve ovo što se ovde dešava. Mogu vam reći da sam, mislim, nisam iznenađen, ali u mnogome se razlikuje ono što sam radio godinama u Australiji. Od ovog ovde kako to funkcioniše. Zato, znate šta, ona je... Pa zato što je ona jedna istinska profesionalna politička organizacija u kojoj postoje, razumete, red i određene stvari. A ovo ovde je, ne znam što da kažem, ali dobro, haotično. Mi ne možemo da preslikamo. Da. Pa da, mi vidite, da mislim da nije to, zašto se ne, pa ne može se preslikati zato jednostavno što mislim da se ovde 30 godina vodi jedna vrlo loša politika, na uštrb naroda, na uštrb interesa običnih ljudi na koje se vi posebno nadovezujete, zašto nije urađeno, pa znate vrlo dobro zašto nije urađeno i šta se sve radilo, još uvijek se radi 30 godina, vrti se jedna te ista pesma i ploča, da se ne može doći do ovih ovakvih stvari. Prema tome, to nije politika, to je populizam. I oni svi grade svoju karijeru na osnovu tog populizma, jer od toga imaju korist. Znate, i to kad ja pogledam da oni iz kineskih patika ulaze italijanske cipele, onda vam je sve jasno. Da, ali zašto onda građanima taj populizam bliži od ovoga o čemu je i gospodin Jovanović i vi kada ste govorili o Australiji i vi ste o tome govorili od realnih problema
i tog frižidera koji ste vi, gospodin Jovanović, nekoliko puta spomenuli na učenika. Zbog čega se onda ljudi i dalje, kako da kažem, hvataju za taj populizam? Znate kako, malo ko će priznati da je nešto pogrešio i da nešto ne zna, pogotovo ovde. I ako čovjeku to teško da prelome, onda ljudima, kažete, bili ste u Australiji, u Australiji se vode ozbiljne kampanje, kao što se vode u Sjedinjenim Američkim Državama, kao što se vode danas u Srbiji ozbiljne kampanje, gde se isto radi na populizmu, na širenju, na širenju bilo koje ideje da se što više ljudi veže za tu ideju da bi glasalo za nju. Tako da i tamo je populizam u ovoj ili onoj formi, ali jeste. I priča se ljudima ono što ljudi vole da čuju. I to je osnovi svega. Obećanja. Pa naravno, da sad... Ako smo mi sad svi tu nešto u problemu, pitanje je da li smo mi taj problem na vreme prepoznali, da li hoćemo da ga rešimo. Možemo da stojimo sa strane, da budemo ambivalentni, da sve kritikujemo, a istovremeno da budemo vrlo ponosni na sebe kako, eto. Smo mi, Bog zna kako, veliki, a sa druge strane da nam ništa ne valja. Onda to su stvari koje se potiru, koje ne idu jedne uz drugu. A verujem da se zaista sve može rešiti, da ljudi sve mogu da naprave kao što su napravili i ovu državu u kojoj mi dan danas živimo. Da, ali hajde da krenemo od Novog Sada. Mi sad živimo, gospodin Jovanović i ja živim u Novom Sadu, vi imate roditelje, rodbinu u Novom Sadu. Generacijama nešto ste spominjali da će postoji mogućnosti da se vratite u Novi Sad. Pa evo, gospodine, mogla bi sad posle toliko godina kad ste se vratili, jer vi prepoznajete Novi Sad. Koliko se Novi Sad promenio? Strahovito. I to u negativnom smislu. Mislim da je čitava politika razvoja jedan apsurd. Mislim, zna se i ko je kriv za to. Nisu Novosađani, nije ni Vojvodina. Politika se pre svega ni ne vodi ovde, nek se vodi iz Beograda i to svi znaju. To je, ajde da kažemo, generalno gledajući jedna politika koja, kako ja gledam, vođena protiv Vojvodine, vojvođanskih interesa, pogotovo u posljednjih 30 godina, na uštrb kako građana, privrede, svega. Tako da, Novi Sad je devastiran, apsolutno je izmenjen fizički, demografski, najsposobniji su manje više na polju, školovani. Vi imate jednu, ne znam ja da kažem, neplansku i gradnju, razvoj grada, ne vodi se apsolutno računa o interesu građana, tu su pomešani politički, privatni interesi, jedan, da vam ne kažem, haos apsolutni, da žalosno je da se Novosađani, stari Novosađani pogotovo, sve više osjećaju u Novom Sadu strancima i da gube svoj identitet. Evo, gospodin Moga misli da je Beograd kriv što je u Novom Sadu ovakva situacija. Gospodin Ivanović, da li smo i mi sami koji ovde živimo krivi? Ja imam taj paradok da sam ja svuda dođeš, a moji su ovde 100 godina. Moji, skoro 100 godina, moji su pradedovi bili somalski dobrovoljci, došli se... Dobro, ja sam dođuškinja u Novi Sad, ja sam ih banata. Dobro, sad kad ste stari Novosađani, pa sad ja ne znam koliko treba da meni prođe, da meni negde bilo... Evo da vam kažem, ja imam ovde da brojim 9 generacija. Dobro, u redu. Moji su došli, kad kažete dođuši, eto, ja uvek kažem i moji su došli od nekud u Novi Sad, na početku 19. veka su došli iz Futoga. Dobro. Svi smo mi nekada došli od negde u Novi Sad, da, izvali se. Ja imam taj problem da onda ja sam tu ovako se pokušaju diskvalifikovati svi drugi da nemaju pravo da se bave životom. Ne, ali ja sam vas pitala za Beograd, jer gospodin Moga je rekao Beograd je kriv, nije rekao da su dođoši krivi, nego Beograd. Ne, ne, ja sam, razumiješ što je on rekao, vrlo dobro. Ko je birao vlast u Novom Sadu svih 25 godina? Novosađani. Gradsko vlast. Pa dobro, što podležu Novosađani tome onda? Onda je upitno ovo. Zbog upotrebe sile. Mislim, Beograd ima silu. Pa slušajte, pa zbog upotrebe sile. Vi ste otišli u Australiju, pa kažete, mnogi stari Novosađani su napustili Novi Sad, da su mnogi školovani napustili, pa onda su
Što su pobjegli? Pa posredno, neposredno. Pa zbog čega? Pa znam zbog čega. Dobro, evo da dozvolimo ove gospodine Jovanović i koji da nije. Mi odgovori na pitanje da li smo i mi sami krivi što je ovakva situacija. Mi koji živimo, ja smatram da je Novi Sad podjednako moj kao i vaš ili vaš. Ja sada živim tu. Tu sam gdje sam. I to je moj Novi Sad. Ja treba da se borim da u Novom Sadu bude bolje. Apsolutno, znam, ali možemo kriviti druge. Koga god. Koje god vladao Novim Sadom, vi kažete, loše, za nekog je to bilo nekada dobro, imao je legitimitet, odnosno imao je većinu. Kako god mi to sad tumačili, da li to ne valja ili ne valja, to može biti samo navijačko prepucavanje, ništa više. Ljudi su dobili većinu da naprave vlast. Na koji način? To je silom utvrđeno 1989. na silu je bila promijenjena vlast u Vojvodini i automatski je bila promijenjena na lokalnoj vlasti. Znači vi niste imali slobodne izbore. Da, to su Vojvodina. Vojvodina je postala Vojvodinom u ovom obliku 1918. godine. To znate. Vi kada je uslišena želja Vojvođana, građana Vojvodine, Srba i svih Slovena. Dela Vojvođana. Dobro, gospodine Novak, hajde da zaslušamo da ima kao i gospodin Jovanović postavljeni. Manjinskog, 30%. Da se prisjedini matici Srbi. Da. I prisjedinja. Napravljena država iz koje vuku legitimitet, crpe legitimitet sve države koje su kasnije nastale. I Hrvatska, i Slovenija, i Bosna i Hercegovina, iz te stare Jugoslavije. Postavlja se jedno drugo pitanje. Da toga svega nije bilo, gde bi mi danas živjeli, da li bi mi danas ovde govorili o Vojvodini ili o Delvideku? Mogu ja samo nešto da jednom i drugom kažem? Dakle, ovu priču smo mi u ovoj emisiji 1000 puta čuli. Dobro, evo. Ja sam je 1000 puta čula. Gospodine Jovanoviću, ne zameram vam. Ali ono što ja mislim da naše sugrađane zanima, mene, pretpostavljam i vas i gospodina Mogu koji ovde ima roditelje, prijatelje, kako mi da bolje živimo u ovom Novom Sadu, u Vojvodini? Da se ne vraćamo u istoriju ko je glasao, ko je hteo, da li je hteo Jaša Tomić, da li je hteo... Prva teza je bila da ništa ne valja. Sačin se, ja ne mogu složiti da ništa ne valja u Novom Sadu. Život kako tako funkcioniše? Dobro, to sam vas pitala. Kako god život funkcioniše. Od toga gradskog prevoza možemo sad žaliti da nema u svim autobusima Wi-Fi, evo. Meni više smeta što nema grajanja u svim autobusima. Postoji jedan drugi problem u Osjeđanima na koji će pokret obični ljudi sada ukazati, nadamo se u narednom periodu, to je nedostatak javnih toaleta, možda to nekome čini kao marginalno, ali pogledajte Katoličku portu, gde nam se omladina skuplja, kad je leto, kad je lepo vreme, da sede mladi ljudi i druže se. Nemaju gde da obavljaju nuždu. I onda to čine po ćoškovima, čine po ovom parohijskom domu, čine po samoj crkvi. I onda dolazimo opasan problem, a niko da se seti da stavi tamo ona dva plastična toaleta, pa da reši konkretan problem. Sa malo... Ja upravo hoću o tome, konkretnim problemima. Sa malo problema, sa malo novaca. Prijatelji moji koji su putovali u inostranstvo više od mene, ja nisam imao tu priliku da putujem, što zbog ovih godina 90-ih koje su pomenuli, kada nam je to bilo uskraćeno, što sam tad bio mlad, pa nisam ni mogao, koji su putovali u inostranstvo, kažu da postoji, ja sam to na internetu našao, u Nemačkoj, na zapadu, u Holandiji, Belgiji, postoje javna kupatila gde se za euro ili za dva postoji topla voda, postoje toalete, gde turista može da se istušira, sve obavi i da nastavi da putuje. Evo, o tome govorim. Pa da, ali oni se nisu bavili drugim stvarima, znate. Pa ne bavim se ja drugim stvarima, ja pričam, ja govorim. Pa ja vam kažem razlog zašto je to tako. U konkretnim stvarima. Evo, ne moram ja biti taj pokret obični ljudi koji će to da uvede. Uvede sadašnje gradske vlasti. Ja ništa protiv, nemam čak što više želao biti da to bude tako. Pa kada dođe neko imenica, kada dođe neko da može da koristi to, a imenica ovo će možda nekada koristiti. Javna kupatila su postala za vreme Kraljevine Jugoslavije u tadašnjoj Srbiji. Za vreme Turaka su postala javna Kraljevine Jugoslavije. Kupatila. Ovo je vrlo interesantan podatak, malo sad da su ja tam svoje rodno selo Gornji Rogac, naše je bilo drugo. Prvo je bilo u toj jednoj banji nakon prisjedinjenja. To je bilo još pred 1918. tako da pre Kraljevine. Ovo je bilo prvo, a kažem... Da, ali opet se vraćamo u istoriju, ali evo ovaj da se ne doveže, gospodin Moga, pošto sam ja sa njima ovaj razgovarala ovih dana, pa i vi, gospodine Moga, imate neku ideju ako se vratite u Novi Sad,
da osnovite neku nevladinu organizaciju da. Koja će se brinuti o zaštiti kulturne istorijske baštine Vojvođana, Novosađana. Znači, tu imate slično, je li tako, neku priču? Da, da. Pa da. Vidite, to je jedna, ajde da kažemo, za sad skromna ideja. Što kaže, moram da sagledam situaciju kakva jeste. Ja sam radio neke ovako sitnije te stvari oko toga. Ta organizacija Vojkin, ako bude zaživjela, tako bi se zvala, Vojvođansko kulturno-istorijsko nasljeđe, bila bi jedinstvena u tom smislu da bi bila interaktivnog sadržaja, znači da bi svi Vojvođani mogli putem interneta da učestvuju u tom procesu očuvanja svoje sopstvene kulture, jer ako ćemo da kažemo Vojvođani generalno, ja ih obuhvatam sve pod jednu grupaciju, mislim da imamo zajednički jedan i prošlost i identitet, ajde da kažem, mi zaista imamo jedan da. Identitet, ja vam mogu reći, ja dolazim iz države, iz Australije, koja je mlađa u suštini od Australije i oni imaju svoj i tekako identitet, pa kako ga ne bi imali mi, jer znate, kada je narod zajednički okupljeno tamo 1700 i pre, onda se vremenom ipak razvije jedan identitet koji možda neki negiraju da postoji, ali on i tekako postoji, on je vrlo u suštini aktivan, ali zbog svega onog što mi ne možemo, jel, da učestvuje i radi se protiv toga, naš identitet se sve više gubi, gleda se da se niveliše sve ono što je vojvođansko, da se to izbaci. I ja sam rešio da sa svoje strane koliko mogu da doprinesem da ono što je preostalo, da se to sačuva kako za nas, tako i za neke buduće generacije, da se to ne uguši, jer mislim da... Evo, vi ste sami pomenuli šta se sve dešava u Novom Sadu, pa evo, ja vam mogu reći koliko sam sam, ja dolazim iz starog dela Novog Sada, sa Podbare, moji su Salajčani, generacijama, koliko je tamo svega porušeno, koliko je, i znate onda kada čovek u sopstvenom gradu, kada se osjećate strancem, gubite identitet, više se ne osjećate svojim i onda šta ljudi rade? Onda ljudi jednostavno su primorani na taj egzodus i onda daj da školujem dete, da ga što pre šaljem u inostranstvo zato što ono ovde ne može... Mislim, to su strašne stvari. Da, to jeste činjenica. To jeste činjenica, da nam kažete, gospodine Ivanović, jeste htjeli da se ne dovežete. To sad... Ovi došli ruše, mi fini došli gdje vi otrali pitome. Ali ja to opet ne razumem tako, ne znam da mi je tako mogao. Pa vrlo zgodna teza, što verujem da zaista ne prepoznajte, pošto kaže 30 godina niste bili tu, pa se nešto izgradilo, nikle neke zgrade, neke kuće, neke nestale, ljudi prodali, ovi kupili, posle napravili, sve se tu slažem. Poenta je ostati tu, braniti to, biti svoj na svome, jedan kroz jedan. Pa ja sam došao u Novi Sad da iz Bačke Topole, ne mogu ja da prilagodim Novi Sad sebi. Nego se ja prilagođavam tome. Ali tu mi trebate vi, trebate mi tu vi biti, stari Novosađani, kako kažete, da nas uputite, ili Vojvođani, kako god to ćete me zoviti. Ja se osjećam Srbinom, pre svega. Dobro. Naravno da će tako i ostati do kraja. Da nas uputite u sve to. Kad vas nema, kad se razbižite po svetu, kako onda? Odakle? Vidite, brate, veliki je pritisak. Da, ali nam odlaze nam ljudi, to nema veze sa Novim Sadom, nema veze sa Vojvodinom. Odlaze ljudi iz centralne Srbije, odlaze ljudi sa svih strana. Naravno, to sam htela da kažem, da nam odlaze ljudi iz Srbije. Sada je bila čitava emigratska afera sa Albancima, sa Kosova i Metohije, koji su bežali u Evropu. To je normalno, ljudi sele. Australija je tako napravljena što je naseljena. Da, ali opet se ja vraćam na ono gde pokušavam, ja sam... Dakle, ovo kao obični ljudi, uglavnom političari, da, ali ja vas ponovo vraćam na ono, pošto pokušavam ove ljude koji su dugo u politici, kada gostaju emisiji, da vratim. Vi opet se vraćate u istoriju, pa Vojvodina, pa Novi Sad, pa Srbin, pa Vojvođanin. Naravno.
Vraćam se na onaj vaš frižider, gospodine Jovanoviću, i taj novčanik. Ne odlaze ljudi zbog Vojvodine i zbog Novog Sada i zato što su Srbi i Mađari, nego odlaze zbog novčanika i zbog praznog frižidera. Kako to da rešimo taj problem? A vrlo je prosto da radimo ono što... Ako hoćete da se bavite politikom. Ja verujem da u narednim izborima, bilo kojim koji budu u Novom Sadu, u Vojvodini, na republičkom nivou, dobro. Ja bar hoću tako da verujem, da više nećemo u te priče o kojima morate, smo Kako ću ja ovoj raditi ovoj državi, da li ću zarađivati, da li ću moći da se školujem, da nemam razloga da onda bežim odavde. Da proizvodimo hranu, jel tako? Da je prerađujemo, eto. Da nahranimo našu sirotinju, da se ne hvalimo izvozom, da li u Europsku uniju, da li u Rusiju, ja se stalno batam tih jabuka, bruka i sramote, da se izvozi nešto, bilo šta, te jabuke bilo gde, dok tu jabuku zadnje dete u Srbiji u vrtiću ne dobije. Ovde ne sme biti gladi, to je osnovni problem. Glad je naš najveći problem. Glad je najveća bolest i pošast, samo još Svjetska zdravstvena organizacija nije priznala. Ovde je narod gladan. Ima gladnog sveta. To je tačno. Ajde da radimo ono što znamo, da nahranimo narod. Ajde da ne vraćamo stvari na pre 1918. godine. Da ne vraćamo stvari na velike gazde i na sluge. Dobro. Nego to smo digli stvari na viši nivo. Evropa je digla stvari na viši nivo posle Prvog svjetskog rata. Što su napravili nacionalne države, Evropa oslobođena feudalizma. Ušao je jedan novi sistem. Običan čovjek je u biti tad oslobođen. Počeo je da radi na svom gazdinstvu, počeo je da privređuje sebi za svoju porodicu, pa i viškove iznosio na tržište i država imala koristi od njega. Ajde da ponovo radimo to što znamo da radimo, da obnovimo zadrugarstvo koje nije tekovina komunizma, počelo je mnogo, mnogo ranije. Da sela, to moje selo o kom sam govorio, ponovo ima zemljoradničku zadrugu, da sela oko Novog Sada imaju zemljoradničke zadruge. Grad Beograd ima poljoprivredni kombinat Beograd koji danas kažu prodaju. Tamo, ono što sam ja pročitao, bio u tome PKB-u da na 22.000 ili 22.500 hektara zapošljava oko 2.500 ljudi, gde je prosek plata 55.000. Priznaćete, pristojna plata, kako god, za ovo vreme više nego pristojna. Grad Novi Sad ima između 9.000-12.000 hektara zemlje. Mogao bi, ako samo uzmemo reciprocitet toga da zaposli 1.000 ljudi, da se sa te zemlje dostavlja zdrava hrana, organska, o kojoj svi pričam, puno su nam je usta. To je bila ova hrana koju smo jeli, ja sam jeo klinac, to nije se zvala organska, nek se zvala hrana, ovo što se proizvodilo u bašti, oko čega smo svi mi radili. To što ste vi dobili na Ribljoj pijaci ili na Temerinsku, koja vam je bila bliža. Samo vi zaboravljate da je to zemljište trovano decenijama. To zemljište je trovao običan čovek, seljak koji nije hteo da kopa zemlju, koji je školovao decu da šalje u inostranstvo. To su tekovine proletarijata i komunizma. Naš današnji osnovni problem je da, ne problem, naš zadatak je da od dece i od unučadi komunista ponovo napravimo domaćine, jer komunizam je napravio to, napravio proletere bez zemljaša. Ovo nije bio komunizam, tako se zvao, tako se krstio. Pre svega komunizam, vi znate vrlo da ovo komunizam je jedna nirvana, ne. Ovo je bila jedna vrsta socijalizma, lenjinistička. Završi gospodin Ivanović, onda vaš. Zaista je vrlo prosto, samo ako ćemo stvari tako da sagledamo. Sistem treba prilagoditi običnom čovjeku da ga se ne boji, da kad uđe u šalter salu da ne drhti, da ga ne čeka tamo onaj mur od pol kile, da ga ne plaši sve to. Neka administracija, ono mora da postoji, neko to mora da obavi, to je sad iluzija i nisu nama krivi ljudi koji sede s one strane šaltera, to su naša rodina. Da, da, ali evo, ja bih samo to za ove, da ste vi optužili komunizam da je kriv, pa ja znam da su onda ove bile poljoprivredne škole, pa su se školovali, pa su i zemljoradnici bili na neki način obučavani, kako da to je možda malo kasnije krenulo sa... Pa ne, samo polako, taj komunizam je doveo seljake, seljačku decu je vodio u gradove, je li tako? Školovali se, pa su došli u gradove. Konkretno vi ste sa sela došli u grad, je li tako? Svišno mi primjer ovdje toga. I vi i ja, zapravo sad, gospodin Moga, on je tu direktno na Novosadu, odnosno i vi ste, kako kažete, ispod toga, stari nom. Da. Za Vidlan se, oprostite. Da. Dakle, mi smo svi živi primjer toga, nemoj da to ni podaštavamo kad je to tako. Zemljina rade drugi, jer i mi nismo kadri bili raditi, za male posjede nismo imali dovoljno mehanizacije, dok su postale zemljoradničke zadruge, oni se bavili sa tim, pa se plaćalo naturi i robom i svima je bilo
dobro i pristojno, nije bilo gladnih. Da, ali to je sad neka nova tema, nemam vremena da načinjenemo ko je ipak kriv i najviše odgovoran što je upropašćena poljoprivreda u Vojvodini pre svega, jer smo mi u Vojvodini, ajde u Srbiji, ali da govorimo o tome ćemo ipak u nekoj drugoj emisiji, jer ćemo morati gledaoce da vi ste nešto hteli da se nadovežete na ovo što je gospodin Jovanović govorio. Ja slušam gospodina i mislim, znate šta, sve se ja slažem sa vama, ali vi ipak morate da shvatite da mnoge stvari što vi govorite, da ajde, budemo iskreni, malo i populizam. Zašto? Zato što vi pričate o stvarima koje treba da se promene, a ja ću vam reći i da dođete u poziciju vlasti. Vi ćete i tekako morati, a ako ste, kažete, već bili u toj poziciji, da ste bili u nekoj stranci, onda vrlo dobro znate šta je real politika. I da ćete i tekako sve ove ideje kojima sad govorite ovako vrlo hrabro, otvoreno i tako dalje, ako dođete u poziciju vlasti, morate sa nekim da se dogovorite, jel tako? Pa naravno da budete dogovarati s ljudima. E pa sad vidite ovako, znate, onda dolazim upravo do toga da sve ono što sada govorite, danas, sutra kad dođete u poziciju vlasti, kao i mnogi ovde, šta se već desi, onda nisu u stanju da ostvare i onda ljudi koji su glasali za vas ili za bilo koga drugog, onda vide ništa drugo nego da ste se vi uhlebili. Odlično, vratili ste to. Sad moje je da ja vam dokažem da nisu svi isti. Kome verovati? Da li su svi isti? Vraćamo se na početak, onda uključimo gledalce, poštovani gledalci, broj telefona na koji možete da pozovete je 021-522-733, znači vraćamo se na sam početak i na ono što smo i pitali sugrađane, da li mi sad stvarno možemo bilo kome da verujemo, vašem pokretu, Vojvođanskoj partiji, Srpskoj naprednoj stranci, Demokratskoj stranci, Ligi socijaldemokrata Vojvodine, da li smo već dovoljno puta bili prevareni i da sad ovaj... Pa dobro, šta je rešenje ako ništa? To pitam vas, šta je rešenje? Pa rešenje je da prvo da dokažemo da nisu svi isti. Da nisu svi isti. I vi mislite, gospodine Jovanoviću, da je to moguće, da dokažemo. Ovo ja nisam izmislio, ovo je već postojalo. Imamo nekoga na vezi, Halo, dobroveče. Halo? Telefonu, Novi Sad. Pozdravljam goste. I pošto je tema ipak kako ju vi forsirate egzistencija, gola egzistencija građana, pitala bih gosta iz Australije šta misli o narodnim kuhinjama kod nas i da li u Australiji postoje narodne kuhinje, a šta misli o našim narodnim kuhinjama, a naročito to što one zavise od stranih donacija i da li ovu državu nije sramota da narod bude gladan i da na kazanima bude i to s parama iz Norveške. Da li je moguće da u Vojvodini ne može se proizvede, da mi sami proizvedemo i da imamo narodne kuhinje? Hvala gospođa, eto to je konkretno pitanje, gospodin Moga, možete vidjeti da vam kažem, jeste, postoje narodne kuhinje, malo je drugačije organizovano zato što je to u Australiji, zato što je to malo... Znate, kultura i mentalitet ljudi u Australiji je malo drugačiji. Tamošnji bogati ljudi su, hajde da kažem, svesni svoje obaveze i odgovornosti prema društvu i u velikoj meri doniraju novac, čak i vreme, da pomognu ljudima koji su u nevolji. S druge strane, ovde, nažalost, sam primetio da ljudi koji su došli do imovine, do bogatstva, da takvih nekih aktivnosti nema. Recimo, u Australiji imate da ljudi doniraju svoja sredstva za krila bolnice, za aparate, idu, recimo, volontiraju. U Australiji je jako bitno da se volontira. Imamo mi i ovde volontera, i to da ljudi koji su u prilici, koji imaju, pomažu, konkretno evo Novak Đoković, pa fondacija... Naravno, ali i obični ljudi, ajde, Novak Đoković je ipak Novak Đoković. Pa ima novaca. Ali obični ljudi pomažu, da, svako na svoj način kako može, ima dosta volontera i u našem gradu. To je ta naša ambivalentnost, da mi sad tu, kod nas nešto ne...
Ali ovo što je gospođa rekla, da mi imamo te, jesam vas prekinula, gospodine Moga, te narodne kuhinje i da su to neke donacije iz Norveške, kao da mi nemamo dovoljno hrane, o čemu ste vi, gospodine Jovanoviću, govorili. Da mi ne možemo proizvedemo hranu za nas. Ali vidite, recimo, koliko sam ja uspeo da obiđem Vojvodinu, to je žalosno koliko je zemlje zaparloženo, koliko je toga uništeno, devastirano. Evo i danas sam prolazio, bio sam u Banatu. Mislim, Vojvodina nikad u svojoj valjda istoriji nije bila na ovakvim niskim granama, osim u vreme onih malaričnih komaraca, da ljudi ovolikoj meri gladuju, ali ja mislim da to nije jedina greška i odgovornost samih ljudi, da je tu, ja kako ja kažem, imam svoje mišljenje i znam zašto to da govorim, da je to... Da, neko čeka na vezi pa da uključimo gledalce. Dobroveče, izvolite. Alo. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Ja se potpuno slažem s gospodinom Jovanovićem, divno je sagledao sve to i preporučujem mu da pogleda. Jugoslavija je na izdisaju uspela da donese Evropski zakon o zadrugama u službenom listu SFRJ broj 3 iz 90. godine i neka se bori da se zaštiti zadružna imovina, a ne da je krupni kapital kupuje. Prijatno. Hvala vam. Evo gledaoci sa vrlo konkretnim i dobrim pitanjima. Da. Pa znam, opet kažem da je to sve nešto što je postojalo. Izmišljam toplu vodu, nek samo da radimo ono što znamo da radimo. I da se glad iskoreni, da se o tome ne diskutuje, da se o tome ne priča, da to ne budu teme i da ne budu nove teme koje će biti zamajavanje praznog želuca, da mislimo o nečemu drugom, čemu god, neću da spominjem realitije koji su sada, ne da je ne pravio reklamu ili da me ne bi tužili, nego je skaradno to što se dešava. A da li je nova tema status Vojvodine, ovo što je gospodin Moga spomenuo negde na početku, on je rekao da je prišao Vojvođanskoj partiji zbog toga što želi da Vojvodina, ako imamo nekog samo na vezi, nemamo, da Vojvodina bude republika. Da li vi mislite da je sada to dobar moment za rešavanje statusa Vojvodine u okviru Srbije? Da je to, da je sada pravi moment za to? To je trebalo juče da se desi, da vam odmah kažem, a to je moje lično mišljenje. Znate, kaže, brat može biti brat, ali kese ne mogu biti sestre. Mislim, to je generalno, jako mnogo je Vojvodina devastirano poslednjih 30 godina i mislim da to generalno nije njena greška. Dobro, o tome smo govorili, ali pošto imamo malo vremena, šta bi to promenilo sada? Taj, da se promeni status Vojvodine u okviru Srbije. Šta bi to promenilo kad mi imamo sada... Vojvodina bi raspolagala sa svojim sredstvima, sa svojim imovinom, to bi sasvim bila jedna druga situacija. To ne bi bila neka protočna, neki par posto protočnih sredstava u fondu Vojvodine, razumete, da ovde ne postoji ništa, ovde je od olovke do klozet papira u Banovini i sve je sa pečatom Beograda. Prema tome, ja ne znam o čemu, mislim, to su osnovne stvari i bez toga se ne može ništa drugo rešiti. Imamo nekoga na vezi. Da, imamo nekoga na vezi. Halo, dobroveče. Dobroveče, pozdrav Mirjana. Izvolite. Da pozdravim gospodina Jovanovića i pokreta običnih ljudi i da pitam kako tumači pomamu za mađarskim pasošima. Dobro. Također žele bi da pozdravim i gospodina Moga i da postavim jedno pitanje, da li smatra da neko ko je podvio rep i otišao odavde ima moralno pravo da pametuje? Pa nemojte tako. I da li neko ko bi se pre mogao svesti pod epitet dezertera danas ima pravo da se tumači kao mudra? Nemojte tako. Hvala vam, nemojte tako. Znate da ova emisija vodi računa da i gosti, ali i oni koji se uključuju, budu kulturni. Dakle, evo, da odgovorite na pitanje, jeste čuli? Konkretno. Evo i vama je postavio pitanje ako vi hoćete da kažete zašto ste otišli. Zašto? Pa ja sam otišao 1988. godine, nisam nikakav dezerter, prema tome ne znam o čemu uopšte gospodin govori, a ja se izvinjam, ja i tekako mislim da pripadam ovoj sredini bez obzira šta gospodin mislio. Da, vas je pitao za mađarske pasoše. Znate kako sad, to je opet... Neko ste tumačiti kao dezerterstvo,
neko će te tumačiti kao izdaju, neko će reći da je to trbuhom za kruhom. Ja bih rekla da predstavlja to trbuhom. U redu, ali u svakom slučaju to ja ga neću uzeti. Nadam se da ga niko moj neće uzeti iz prostog razloga što ne želim, što želim da ostanem svoje na svome jedan kroz jedan, što želim da svojoj državi danas sutra napravim problem. Pojavit će se, ako li je po nekim statistikama bilo za godinu dana 100.000 da je izdato. Zaista, ne, to je podatak kojim se opisao. Ali su uglavnom oni već u Evropskoj uniji, svi koji su uzeli pasoše. Doći će vreme kada će biti, ne daj Bože, 500-600.000 tih pasoša. Tada će sa punim pravom mađarski premijer reći, ljudi, pa dole živi 600.000 naših državljana i poželeće da njih prisajedini, odnosno da ocepi... Ja, gospodine Jovanović, da se država ne reaguje na to uopšte. Ne reaguje naša država na to. Recite mi sad kako država treba da reaguje, sem toga da na sve načine da se trudi, druge reakcije ne može da reagovati silom, ali država treba da se trudi, sad ja pričam šta država treba, država to sama zna, da obezbedi takve uslove ovde da ga niko ne poželi, pasoš. Nego da poželi naš pasoš. Ali meni je to malo kao, sad uzimam pasoš druge države, kako, ja malo, sad postajem... Pa ne, sad to sam, sad, mislim, sam ja, to sam pričao, ona nek zadnji ugasi svetlo, pa šta sad? Kogod ali opet možda neka emisija baš o tome, evo da uključimo još jedan gledalac ili gledateljku, dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Evo, pošto se radi o egzistenciji Novosađana i građana Vojvodine. Svih nas koji ovdje živimo. Da, možemo samo da konstatujemo, to možemo složiti sa gospodinom Jovanovićem da je problem, to je koren problema je krenuo još iz školstva, gde se deca sa sela su se terala u grad i gde se vodila politika sine završi tada srednju školu, dobitiš posao, a posle toga kada već nije bila dovoljna srednja škola završi sine fakultet i dobitiš posao. Znači, isterali smo svu decu sa sela, niko neće se bavi poljoprivredom. Ja mislim da je to najveći problem praznog Banata i prazne Bačke i da kažemo velikih prostranstava koja se ne obrađuju od strane da kažem malih poljoprivrednika. Hvala vam što ste se i vi večeras uključili. Ja zaista moram da dam peticu gledaocima koji su se uključivali, osim onom od malo pre, koji je malo ipak rekao neke stvari koje nije trebalo da kaže, ali uglavnom gledaoci postavljaju konkretna i dobra pitanja i zaista razmišljaju... Pa znam, ali evo sad onda... A troje od četvoro se dotaklo ovoga, obratilo je pažnju na ovo o čemu govorim. Znači da to postoji u narodu, postoji volja da se tako nešto radi. Osnovna stvar je sad samo da se dobro organizujemo i to realizujemo. Realizovati ne možemo dok ne izađemo na izbore. Znači konkretno, evo pošto smo već ne možemo više nikoga da uključimo pri samom smo kraju emisije, da je izgleda građanima zaista dosta i populizma i lidera, čini mi se, i da će ipak građani u bilo kom pokretu ili partiji možda prepoznati rešavanje svojih egzistencijalnih problema, ali da damo mogućnost gospodinu Mogi, naravno. Pa evo to vama i gospodinu Jovanoviću sve jedno ko će da kaže. Dakle, da li su gledaoci u pravu? Ne ja, nego gledaoci koji su se uključivali. Da im je dosta populizma, da više neće verovati partijama ili pokretima ili liderima koji će govoriti o nekim stvarima koje nisu konkretne. Taj paradoks, šta god da se govori, dođe onda do toga da se izlazi na izbore za litru ulja i kilu šećera, 200 grama kafe, i onda se opet ta ploča vrti, ono što ja kažem, ti koji su došli do pozicije vlasti, im ne padaju. Kako taj problem, gospodine Jovanović, reši? Pričate od čoveka do čoveka ići. Kako? Jer gospodine Moga, evo, u Australije primetio je, to je veliki problem. Posebno u Novom Sadu, evo, posebno u Novom Sadu, mislim, mi stvarno imamo problem u Novom Sadu, više ne znamo da li su regularni izbori, nisu za savete mesnih zajednica, evo tako. Ako li potvrde izborne komisije da su izbori regularni, onda su oni regularni. Kako god, šta god stajalo iza toga. Bez obzira na to ulje... Pa sad, slušajte, svako, znate kako sad, ružno je možda što ću reći, ali ako li sebe neko limitira na bilo što, na toliko, toliko vredi, toliko će mu vredeti naredne 4 godine.
a smatram da su ljudi, obični ljudi, u ono što i po definiciji je čovjek homo sapiens, misleće biće, je li tako? E onda, ajde samo da se ponašamo, da budemo to što jesmo misleći ljudi, pa da pokušamo negde nešto i da predložimo. Pozivam vaše gledalce da dođu u prostorije pokreta koje se nalaze u Miletićevoj ulici, broj 43 u pasažu. Ako ima neki konkretan predlog, konkretan problem ili rešenje za neki problem, nek slobodno dođe, rado ćemo ih saslušati i primiti. Tako funkcionišemo, tako smo koncipirani. Dobro, a za gospodina mogu pitanje, šta vi poručujete našim sugrađanima, pre svega onih koji nas gledaju, da li da ostane ili da odu, ili da se možda učlane u neku partiju, probaju da reše probleme? Znate šta, mislim da rešenje definitivno nije da se odlazi, jer nije ni svet, ni pečalba nije rešenje, kako god da okrenemo. Mislim da treba ljudi više da se angažuju, manje te priče, apatije i tako da ne kažem populizma, a malo više da se sednu i da se na kraju zamisle sami nad sobom. Jer znate, da nije bilo ljudi, ne bi bilo ni ove politike 30 godina. Mnogo se priča o odgovornosti pojedinaca, a ja bih rekao da odgovornost pre svega na narodu koji je izabrao te pojedince, jer su oni ogledalo naroda. Da. I svi mi vredimo toliko koliko nas narod zaokružuje. Eto, vidite, na kraju ste se izložili. Moramo da završimo emisiju. Ja vam se zahvaljujem što ste večeras bili gosti u ovoj emisiji. Nadam se da ćemo imati priliku i drugi put da se družimo sa vama. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste i večeras gledali ovu emisiju. Evo, družimo se od petka do petka. Sljedećeg petka ćemo se vidjeti sa novom temom i novim gostima, a sutra možete da pogledate reprizu ove emisije u 20 sati. Laku noć i uživajte u vikendu, valjda će i vreme da se prolepše.